Qué divertido, mira cómo se ríe. Tada! Čekam studenta da dođe. Čas mi počinje za 5 minuta. Doći će, on uvijek dođe na vreme. Ja sam ujutro, znači nemam nešto danas mnogo u planu. Moram idem do kancelarije, ja moj student ima test uskoro, pa moram pokupim testove i da pitam da mi daju još časova, pošto ovi časovi koliko imam sada nisu dovoljni da pokriju moje mesečne troškove. Sređujem malo sobu koja treba bude kancelarija za mene i Karlu. Za mene za engleski da pripremam moje časove, a za Karlu gde će da obrađuje fotografije i tako dalje. Tako da sad malo sređujem, neću da vam pokažem kako izgleda soba, u haosu je, a i Karla bi me ubila da to vidi, tako da neću to sređujem, neću to da pokažem, ja samo ću pokažem, ovdje ću držim sve moje fajlove, knjige i tako dalje. To sad sređujem. Karla želi da jede nešto slatko, tako da ću sad napraviti jedan kolač koji sam našao na YouTube-u. Tako sam stavio moju uniformu i sad ćemo se baciti na posao. Srpska kafa za perunsku ženu. Ko ručak danas. Skinuli sliku vjerojatno sa interneta ili ne znam gde već i okačili je i sad je naša slika svuda na svakom billboardu u gradu. Pretpostavljam da su i ovi pored ovde stranci. Sigurno su iskoristili moju sliku zato što sam stranac. We didn't even got married there, in that municipalidad. Karla, Ema i Karlina majka izašli su da glasaju, pošto danas glasaju za izbor gradonačelnika Lime i gradonačelnika ove opštine u kojoj živimo. Ne samo naše opštine, znači glasaju za sve, svaka opština glasa za svog gradonačelnika. Kod njih je glasanje obavezno, ako ne glasaš moraš da platiš kaznu od 30 ili $40. Tako nešto. Mislim, ti ne moraš da glasaš kada odeš tamo, ti možda nacrtaš čučaklišu na papirići i ubaciš, ali idu na to kad već moraš da ideš, većina ljudi će da glasa. I to mi se sviđa ovdje, to mi se jako sviđa ovdje što je tako, trebalo bi da bude i kod nas obavezno glasanje. Mali update, evo dok editujem ovaj video, Karla mi javila da je pobedio gradonačelnik za koji je ona glasala. Tako da, jej!